Krass, Papp. Oh, der Bau. Baš pat kad sam bio, nije bio. To će tako da se ruši, da pada jedno za drugim. Sve je trulo. Nešto otvoreno. Sve je potpuno isto. Tu sam ulazio. Tu su bile neke delovi, neka radnja. Mirišem na memlu. Stari strujomer. Još su projekti u toku. Dobro. Bela mačka. Ovo su ga zatvorili. Koli je posljednji zaključavao.